Bravo televizija i čije i nije ovde isto. Hoće to da mi kažete. Tanjug ste tek tako kupili, dobili i tako dalje. To vi meni hoćete da kažete. Pa šta se ja zakopčavam na leđa? Pa ja hoću vam kažem da treba bude sramota. Pa neko, vas možda treba bude sramota. Mene? Da. Zašto? Zato što ste u nekom sistemu koji uništava ovu zemlju. Da vam kažem, sramota. I dičite se time. Sad ću vas izbacim napolje. Pa ne možete mi reći da izbacite. Reklame, odmah izlete. Ma šta? Da mi brani ovog izdajnika, tako, to je. Sramo spremno. Ja imam pravo da kažem ovdje šta hoćete. Vi ste mediji koji šta? Ograničavate meni da govorim. Da se ja bavim Čankom. Šta je meni Čanak problem? Meni je Aleksandar Vučić problem. Ste dobili priliku da razgovarate na neku temu. Da, i šta vi mene sad ovde uterujete da mi kažete šta mogu da govorim, šta ne? To je tema. Ja vam kažem, šta je tema? Da ste imalo pristojni. Znali biste da kad vas neko pozove na neku temu, na tu temu pristanete da razgovarate i razgovarate. Kažem vam, ne možete da pričate ni o kome da je izdajnik. A kome vi to kažete? Vama kažem. Zašto vi meni zabranite? Kraj priče, to vam kažem. U ovoj emisiji ne možete. Kako vi to meni možda zabranite da govorim? Šta ste vi? Šta sam ja? Vi ste došli da čujete mene i da postavite pitanje. I vi meni pričate kako smo kupili Tanjug i vi se ne zakopčavate na leđa. Pa znači se kako će se kupiti. Sramota.